Avion Ruskog ministarstva za vanredne situacije Iljušin sletao je danas oko 8.30 na aerodrom Konstantin Veliki. 76 ruskih spasilaca, među kojima je i 20 ronilaca, pristiglo je u pomoć ugroženima u Srbiji. Zamenik ruskog ministra za vanredne situacije Eduard Nikolajević Čižikov istakao je da će ostati u Srbiji koliko god je potrebno. Сегодня мы прибыли сюда в составе семьи. Они су опремлены с најсавременијом опремом, то су прави професионалци. И дошли смо, одозвали смо се на позив Владе Републики Србији да пружимо помоћ и подршку и помоћ у спашавању живота становника Србији у вези овој катастрофалних поплава. Pristigli spasioci biće odmah upućeni u Obrenovac kao i u ostalo najugroženija područja. Gradski većnik Niša Žarko Ranković naveo je da u Nišu nema kritičnih tačaka. Juče je bilo dosta aktivnosti, pre svega na Kutinskoj reci, Jelašničkoj reci, Toponičkoj reci. Situacija na teritoriji grada Niša je u potpunosti stabilna. Ruski spasioce na aerodromu sačekali su kodirektor Srpsko-ruskog centra Viktor Viktorović Safijanov, načelnik Nišavskog upravnog okruga Aleksandar Cvetković, načelnik Niške policije Srđan Grikulović, predstavnici sektora za vanredne situacije i grada.